Izađi ovamo, pozdravi ovaj narod. Plačino. Izađi. Izađi, pozdravi ovaj narod tamo. Ajde. Izađi. Izađi. Plačino jedno. Kuku. Otišao je u lajvu, ja mu vičem i zađe vano, skočeno jednako je pravio vano narod, zaboravim se da se sve čuje. I zađe sada, već je skočeno jednako, zdravio vano narod.